tako da može svima biti lakše. Dobro, to je iza narednih... Bože, pravde ti što spase od propasti do sad nas, čuj i od sad naše glase. Vi ste zaista heroji našeg vremena, mi vam mnogo dugujemo i pomoć državne Srbije, a u moje ime vam kažem i za lokalnu samoupravu, odnosno za grad Pirot, uvijek ćete imati podršku i mi smo garancije za to. Želim vam toplu dobrodošlicu i uspeh u radu. Hvala. A da se zahvalim još jednom što ste grad domaćin ovakvog skupa. I to ide da sećate na današnji dan u Udruženju za kardiovaskularnu promociju Srbije, pokloni Pirotu, odnosno gradu Pirotu, plaketu, za praktično podršku i razumevanje u organizaciji ovog skupa. Obzirom na vreme koje je dragoceno, s obzirom da, da se očekuje uključenje profesora Luke Dilula sa njegovim uvodnim predavanjem, ja ne bih više pričala, samo bih vas još jednom pozdravila i zaista se nadam da sve ovo što ćemo danas da kažemo, da ćete moći da proširite svoje vidike, svoja znanja, da ćete imati na umu kad sednete u vaše ordinacije, kad budete sa vašim pacijentima i zaista im pomognete da lečenje bolesnog čoveka bude što bolje i uspešnije. Hvala vam. Sasvim slučajno došli do podatka da je upravo ovo godina kada ovo udruženje puni svoje punoletstvo. Zapravo, ovo je 18. godišnjica njihovog postojanja i ako se slažete kao dobri domaćini, 18. rođendan se uvek nekako posebno obeleži, pa smo i mi kao podružnica pripremili jedno priznanje, te ću ja u stvari predsednici udruženja profesorki Sonji Radenković ovom prilikom u ime svih nas da se zahvalim na ovakav način. Italijanskog udruženja počeli sa radom, znači drugi smo u Evropi.